Zahvaljujemo se kulturno-umetničkom društvu Jana iz Zemuna, kao i našim sponzorima. A sada bih pozvao gospodina Milana Mitića, koji je ujedno i predsednik kulturno-umetničkog društva Kovačevac, da izađe na scenu i obrati se prisutnima. Evo, za početak pozvao bih predsednika društva Jana iz Zemuna da dođe da mu uručim zahvalnicu za trud što su došli ovde, što su ispoštovali naš godišnji koncert. Gospodin Slobodan Milošević. Gospodin Slobodan Milošević ne dođe, evo zahvalio bih se svima vama što ste došli u ovako velikom broju. Izvinjavam se što je malo tesno, ali nadam se da smo svi došli da vidimo našu decu i nemojte da zamerite nešto što smo malo stajali. Ako vam je za utehu, ja sam stajao, pa eto, izvinjavam se još jednom. Zahvalio bih se svim sponzorima, znači firmi STR Cica, firmi Fejkom iz Kovačica, restoran Proka i pekara Denis, što su nam pomogli u današnjoj organizaciji. Mi smo, eto, da kažem neku reč o KUD-u, napravili smo ove godine manifestaciju, sledeće godine ćemo, nadam se, napraviti još bolju manifestaciju koja će dovesti iz nekoliko zemalja Balkana uz podršku gradske opštine Mladenovac, naše mesne zajednice i osnovne škole i svih nas volontera iz kulturno-umetničkog društva koji će biti nosilac organizacije, nadam se da će to biti uspešno. I zahvalio bi se naravno nešto što, eto, mislim, nismo nikad uradili roditeljima, volonterima, bez kojih cijela ova priča ne bi mogla tako da funkcioniše i volio bih jedan aplauz za sve. I zahvalio bi se i Nemanji koji je inače iz Vlaške, koji je doneo ovo znanje iz Vlaške, mi smo to logistički podržali. I nadam se da ćemo, ako preda papire, dobiti državljanstvo Kovačevca. Nadam se da će to biti tako. Evo, gospodin Slobodan Milošević. Sada da napravimo jednu retrospektivu našeg ovogodišnjeg rada. Napravili smo neki amaterski film, nadam se da će prikazati šta smo ove godine obišli, nešto je možda i propušteno i eto, par minuta, nadam se da ćemo držati pažnju. Hvala puno.